pomoć štapa i kanapa sa vidljivim i loše prišivenim zakrpama, sva umotana u SMS apel 2344, išla je i išla Zvezda ka novoj tituli. Minule dve sezone nije joj bila ni blizu, a sada u ovoj fudbalskoj 2009. i 2010. prišla je željenom trofeju toliko da je mogla da ga oseti i skoro dotakne. Jedan pehar već je zaslužila, pobedila je Vojvodinu na stadionu Partizana i osvojila onaj namenjen pobedniku kupa. Za dva dana na istom mestu protiv večitog rivala pokušat će da ponovi podvig i konačno razreši prvenstvenu trku. Ja sam prvi put tada u životu i vjerojatno poslednji navio za Crvenu zvezdu, tako da, sam navio da oni pobede, jer jednostavno gledao sam svoj interes, mislim, da, mi pobedimo njih i znao sam da ne mogu biti isti ako, pobede i ako tako, dođu bez pobede, bez kupa. Derbi su jako čudni za igranje. Kad, mislite da ste najbolji, izgubite. Kad mislite da niste bolji od Partizana, pobedite. Publika, 1001 faktor sa strane. Ono što je univerzalno za sve derbije, ta neka nervoza koja osjećam ceo dan dok ne počne utakmica. Onda gledam igrače, pokušavam da provalim u kom su oni raspoloženju, da li su nervozni, da li su uplašeni, koliko imamo debitanata, kako će to da utiče na njih, da li se igra kod nas ili kod njih itd. itd. Mogla je Zvezda u mnogo boljoj poziciji da dočeka ovaj 138. derbi. Nemalo celu sezonu gledala je rivale sa najvišeg mesta na tabeli. Umeđu vremenu, trenera Vladimira Petrovića Pižona zamenila je Ratkom Dostanićem i umeđu vremenu joj se bodovna prednost istopila. Pre dve nedelje imala je 4 boda više od Partizana, a sada pred derbi ima jedan manje. Ja i danas verujem da smo mi karmički izgubili tu titulu zbog smene Pižona u trenutku kada je bio prvi. Znam da se digla velika prašina oko smene trenera kada je umesto Pižona došao Ratko Dostanić. Moram da kažem da je on jedan od najboljih trenera sa kojima sam sarađivao u karijeri. S druge strane, posle duge prvenstvene trke i jesenje pobjede nad Zvezdom, tituli se odjednom nada i Partizan. Strpljivo je igrao u prvenstvu, slušao bajke o Zvezdinom vaskrsenju, čitao komšijska saopštenja i dočekao šansu sa novim trenerom. Tri nedelje pre večitog derbija Gorana Stevanovića zamenio je mladi trener Aleksandar Stanojević. Pa prvo kad su me pozvali ljudi iz Partizana, prvo pitanje je bilo telefonom, sećam se uveče posle utakmice Partizana s Vojvodinom u kupu, da li si ti spreman da preuzmeš Partizan? Ja rekao, pitanje je stvarno neumesno. Spreman sam, naravno, ne biram trenutak i krenuo sam tako u tom trenutku gde je Zvezda imala 4 boda prednosti. Jednostavno, samo sam čekao derbi, jer znam, iako šta god da se desi, ako pobedim u derbiju, ja ostajem trener Partizana, to sam bio siguran. Pa da, pa to, eto, to ti je nešto novo, to je dosta na sale. I onda morali smo, eto, jednostavno da se vratimo negde u životu, zato što smo kao bili u problemi i morali smo da dobijemo Zvezdu, da sve bude ok. Sale je como, un hermano más feo, porque siempre sale conmigo, siempre cara a cara, si tenemos que hablar, habla todo lo que tienes que hablar. Y para mí, lo mejor entrenador que, sin duda, yo tuve. Prednost njegova što je on prošao omojsku školu Partizana, on zna kakva je atmosfera u svlačionici, on osjeća Partizan. Posle ovog 138. sudara večitih, samo još dva kola ostaju do kraja prvenstvene trke. Jasno je bilo da će 90 minuta meča igranog u subotu 8. maja 2010. na stadionu Partizana odlučiti da li će ova generacija crno-belih ući u istoriju kao prva koja je osvojila tri uzastopne titule ili će crveno-beli posle dve prazne sezone prigrliti ni manje ni više nego duplu krunu. Tenzija pred sam taj derbi bila izuzetno velika, koliko među igračima Crvene zvezde i Partizana, toliko i među upravama klubova, među svim navijačima, bila je euforija, osjećala se stvarno u čitavoj državi. Nije lagano ostvariti na terenu kad ti neko kaže, znači, hladna glava da ti bude, a vrelo srce, ali to je, znaš, mnogo lagano reći, ali to je teško i tako se ponašati na terenu. Ja uvek gledam prvo ko je vođa tima protivnika, koga trebamo da, kako fudbalski rečeno gazimo, ko je slab mentalitet. Tako da, ja sam vidio da je Lazetić tu najjača ličnost bila.
Tako da sam ja prvog sekunda Krstajiću rekao da ide izuzetno oštro, jer neće dobiti karton. Nikad ne dobijaš karton prvi, drugi, minut, treći. Iako je Zvezda imala više loptu u nogama, do prve prave prilike došao je Partizan. U 10. minutu Tomić je idealno centrirao na prvu stativu, Vilotić je kasnio, a Dijara šutnuo malo preko prečke. Svaki igra, na primjer ja, ne pričam nikako na teren. Ja kad sam na teren promaši gol, ja ću da kažem dobro, ajde sve u redu. To znači mnogo smo drugačije. Ima, na primjer, Morera, on pite, ako ne pazi, dobit ćeš šamar od njega. Zato što sve šta radi, misliš da to ti ne radiš to na dobro ono, nego se šali, zezu se kao ja. I onda mora da se dere na tebe, da ti kaže, mi smo ovde da se da igramo. Ali da, i Krlet je isto tako, kad ti kaže nešto, ti znaš da on nije te rekao samo, nego da radiš to na najbolji i sve, da idemo kući lepo i tako je. Konstantnu i dosadnu borbu na sredini terena, prepunu oštrih startova, na trenutak prekida Kadu. Atraktivno je zahvatio loptu Makazicama i poslao je pored gola. Iz čiste situacije promašuje i Lekić. Uteku za promašaj dao mu je sudija koji je svirao offside. Mada, nepostojeći. U prethodnom derbiju Kleo je bio koban po Zvezdinog golmana, a vrlo ozbiljne namere ima i na ovom. U 30. minutu nije uspeo da zahvati loptu posle centaršuta Kneževića, ali 9 minuta kasnije ju je zahvatio i odlično šutirao sa 20 metara. Mislim da je lopta, ne mislim, nego sam siguran da je lopta zakačila još usput Slavu Ljuba Đorđevića i promenila smer. I ja sam bio sam siguran da je lopta već u golu, međutim pokušao sam i uspeo sam da je izbacim u korner. Drugačije izgledaju rivali u nastavku, kao da im se ne igra. We knew that we must win this game, it doesn't matter how we play. Normally, when you play this game, you say every time, you want to play good and win good. But in that game, we were arriving one moment, first and second time, we start to think to play beautiful, to play nice. We only think, you say we want to score, it doesn't matter how we want to score, because if you win that game, it's almost 99% we get the title again. Partizan izgleda zadovoljan rezultatom, a Zvezda više ne zna kako da napravi akciju i ugrozi gol rivala. Mada, trgli su se i jedni i drugi kada je Kadu u 65. minutu posle očiglednog kontakta sa Krstajićem pao u 16-tercu. Sudija Jovanetić procenio je da to nije bio 11-terac. Sudija bio skandalozan. Sjećam se da su sve novine sutrada na naslovnoj strani objavile freeze frame tog gaženja po stopalu uvećan. Ali ja im dam odgovor iz tog trenutka, ok, možda bi neka bila sumnjiva za vas, ali niste nijednom šutnuli okvir gola. Tako da ja tu njih, jel tako, tog trenutka ih zatvorim skroz. Dok je lagani dremež hvatao sve na stadionu, jer se dole na terenu baš ništa nije dešavalo, sevnuo je šut Petrovića. Federača Petrović jedini put u svom životu dao neki gol. Futbolski, ga pozdravim ovom prilikom ako bude gledao ovo. Prva ideja mi je bila da je primim i da je šutnem puno, međutim, u jednom trenutku mi je sudija zasmetao malo i sad za ovo ostalo ne postoji objašnjenje, to je jednostavno trenutak, tako se namestilo, tako je došlo, verovatno je tako bilo suđeno. Pisalo se, pričalo da li sam istrčao, da li nisam. Ja tad sam rekao i sad vam kažem iz ove perspektive da sam stajao i na golini ne bih uspeo da odbranim taj udarac. Činilo mi se da je sve eksplodiralo oko mene, pogotovo dao sam prema jugu gde su od pola istoka i zapada sve bili Partizani navijači, bukvalno delirium i stvarno najupečatljiviji i najdraži trenutak u moje karijeri u Partizanu. Rađi sam zahvalan do kraja života, jer kažem, usrećuje sebe naravno i sve nas zajedno. Razbudili su se navijači, a konačno probudili su se i fudbaleri Crvene Zvezde. Kao da im je tek sada jasno da mogu da ostanu bez titule na kojoj su radili cele sezone. Ali sa svim tim dubinskim loptama nisu mogli da ugroze Partizan. Titula šampiona Srbije krasniće njegovo ime najmanje još jednu sezonu. Šta je bilo? Bilo je, tako da eto, taj poraz mi je onako teško pao. Ja sam stvarno srećan što sam bio deo ekipe koja je posle toliko godina
prvi put vezala tu triplu krunu. Dok se u Humskoj slavilo, u Komšiluku, na stadionu u Ljutice Bogdana, pripremano je još jedno saopštenje. U ovom završnom za sezonu 2009-2010. Ključne reči su bile krađa, oteto, lopovluk, uz poruku da ne priznaju titulu Partizana.